I eto, kako sam vam rekao, da smo tu pod tima okolnostima životnima pušteni na propast. A to izgleda više da smo kao ni mrtvi, a ne zakopani. I ja sam imao pravo na svoj stan i meni su stan oduzeli. Nisu mi ga niti ponudili, kamoli, a imao sam pravo, jer oni su drugi dobili i uživaju, žive u tome stanu, a ja ne mogu da, koje sam ja nacije, sam ja druge nacije, šta je to bilo, iz kojeg to razloga.